otvorila dušu. U sinoćnoj emisiji gledan je snimak u Zadruzi, pušten je klip koji prikazuje razgovor Sanje Stanković i Mini Vrbaški u Franu Pujasu. Rekla sam kako posle svih klipova sa Paulom i kako je komentarisao mene iza stolom, kao i ne komentarisanje me je odbilo. Kada sam videla na što ličim, ja sam shvatila da njega boli uvo, rekla je Sanja. Ja nemam komentar, rekao je Fran.